Pozdravci, dobroveče iz studija televizije Kruševac. Gost naše televizije je Miljan Damjanović, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Želimo vam dobroveče i dobrodošli u studio televizije Kruševac. Bolje vas našao i zaista hvala vam na pozivu i pozdravljam vaše gledalce. Koji je razlog vaše posete Kruševcu? Ovih dana sam u redovnoj poseti raznih okružnih odbora. Bio sam u Nišavskom, u Pomoravskom i evo tu sam dva dana u Rasinskom okrugu. Jedan od razloga jeste i ova peticija koju sprovodimo protiv zakona o gej brakovima, ali ono što je meni mnogo bitnije jesu naši odbori u Rasinskom okrugu, pretežno u Kruševcu, i njihovih par inicijativa koji su pokrenuli kao gradske inicijative. Jedna od njih vezana i već smo poslali gradu Kruševcu, a to je podizanje spomenika Dragutinu Keseroviću, koji je, da kažem, 23. septembra započeo bitku 1941. a jedan od ljudi koji je pod njegovom komandom oslobodio Kruševac 14. oktobra 1941. i smatramo da jedan takav čovek i tekako zaslužuje da dobije u centru Kruševca spomenik na mestu na kojem se tog 14. oktobra i obratio pobednički tada nad nacistima, svim ljudima, žiteljima koji su živjeli tada u Kruševcu. Druga jeste isto dobra inicijativa, s obzirom da danima slušamo i nedeljama i mesecima, pa i godinama unazad, ali sad je to postalo glavna tema, jeste zaštita životne sredine. Podneli smo jednu inicijativu da baš krene iz Kruševca, to niko u Srbiji nije krenuo, a to je da, pošto sad imamo ove zone i plaćanje parking mesta, jeste da se svi oni koji koriste vozila na hibridni i električni pogon oslobode plaćanja parking mesta. Naravno, mnogi će reći odakle nama novac da kupimo ta vozila, ali to je samo početak jedne akcije kojim bi rekli, e, ajde da krenemo od nečeg, da pričamo o tome, pa polako da razvijamo svest kako bi na kraju imali svi zajednički uspjeh, a to je očuvanje životne sredine. I ono što me danas posebno obradovalo, imali smo jedan sastanak, naš predsednik gradskog odbora i Rasinskog okruga Dejan Marinković, otprilike okupio negde 10-12 zaista ljudi punih entuzijazma i vodili su me da vidim deponiju, ja slobodno mogu reći smetlište u selu Srnje, to je posle Jasike negde na samo 15 minuta kolima od centra Kruševca, i naravno ta deponija je tamo je postojana, prosto nije bilo do sad, potreban je veliki novac za neki projekat. Mi ćemo uraditi jednu studiju narednih mesec dana i predati čelnicima grada, jer smatramo da je posao opozicije ne da samo kritiku i napada, nego i nudi pozitivna rešenja, jeste da po uzoru od razvijenih zemalja, ali već imaju i određena rešenja, na primer Pančevo je dobro rešilo taj problem, jeste da se napravi sanitarna deponija. Razlog za to je sadašnja deponija, koja nije sanitarna, znači ne sanitarna deponija, njome kada nemamo upravljanje otpadom, taj otpad, odnosno smeće, teške metale i sve ostalo pušta, ide kroz zemlju, ide do otpadnih voda, a onda zatim otpadnim vodima ide do Morave i tako zagađujemo reku. S druge strane imamo ptice, različite životinje, ptice raznose, bacaju kao i životinje i zagađujemo vazduh. I mi sada jesmo, da kažem, u jednom tom problemu ekološkom i predat ćemo, da kažem, jednu tu studiju kojom ćemo tražiti odlaganje te deponije, dislokaciju te deponije na drugom mestu, naravno da se napravi sanitarna deponija uz reciklažni centar. Taj reciklažni centar na duge staze bi doneo novac. Tačno, neko će reći, pa čekaj, za sanitarnu deponiju, to je novi udarac na džep građana, verovatno bi kroz infostan ili komunalne usluge morali da plaćamo dodatno, ali za nešto mora biti cena, da je taj projekat veoma skup. Ali ako pogledamo na duge staze, Srbija uvozi reciklažni papir godišnje, verovatno ne 100.000 tona. Zamislite da u svakom centru okruga u Srbiji napravimo reciklažni centar. Srbija bi mogla mnogo da zarađuje i samim tim kroz 5 ili 10 godina otplatili bi uloženo u ovakav jedan projekat, a s druge strane koliko toliko, odnosno mnogo ozbiljnije, rešili bi problem zagađenja životne sredine. I otprilike to su neki razlozi gde smo se okupili da vidimo kako možemo da poboljšamo život građana i Kruševca i celog Rasinskog okruga, kao i ovih okruga koje sam pomenuo već gde sam obilazio, i da vidimo šta je to i ostali problemi kojih tište. Obišli smo više seoskih naselja, razgovarali vezano za poljoprivredu i njihovih
sugestije i predloga, tako da je moj zapravo ovdje dolazak i informativnog karaktera da vidimo zapravo zaista kako građani na terenu žive, od opštine do opštine. Svaka opština je specifična po sebi. Da se osvrnemo i na stranačku strukturu Srpske radikalne stranke, da li tu treba nešto menjati, da li ste zadovoljni? Pa mi smo velike promjene posle ovih izbora radili u Rasinskom okrugu. Ponavljam, novi predsjednik Rasinskog okruga je mlad čovjek, nepunih 30 godina, master pravnih nauka Dejan Marinković. U Aleksandrovcu Župskom smo isto napravili velike promjene, u Brusu također. Ostao je jedino malo nam klimav Varvarin koji godinama nešto ne ide nam od ruke, ali ćemo ovih dana zaista svim snagama otići tamo da budemo na terenu i pokušati da formiramo opštinski odbor. U svim drugim mestima smo formirali naše opštinske odbore i sad smo krenuli, što se ti kaže, u bazu da formiramo i mesne odbore, kažem, prevashodno kroz razgovor s ljudima i da vidimo šta je to što bi mogli da ponudimo u ovom trenutku kao Srpska radikalna stranka, odnosno da promovišemo naš program i zajedno sa njima možda poboljšamo u određenom delu njihov životni standard. Za sutra je najavljen i sudski postupak pred prekršajnim sudom u Kruševcu. Povod je, znamo svi, uništavanje knjiga doktora Vojislava Šešelja koje se dogodilo na štandu u Kruševcu. Pa iskreno, povod je izuzetno ružan. Ja se nadam da se ništa slično više nikada neće ponoviti ni u Kruševcu, ni u bilo kom delu Srbije. Znate, ja pokušavam da shvatim šta je u mozgu tog čoveka koji to radi. Znate, ja sam otac troje maloletne dece. I zaista ne mogu da verujem da u 21. veku, 2021. godine, kada evo dijalog je uspostavljen, kad možemo da razgovaramo o svemu, šta se, kod kojih se to ljudi javlja određena mržnja da fizički nasrne na ljude koji apsolutno ništa nisu uradili. Čak i da ne znam šta da smo delili. Ukoliko taj čovek ima problem sa likom i delom Vojislava Šešelja, prođeš pored, zahvališ se i ostalo. On je čak, prvo je prišao, zatim je počeo da vređa. Srećom, naši aktivisti su bili prisebni. Inače, momak koga je vređao, ja mislim, ako se ne vrame, ima tek 20 nešto godina, 22-3 godine. Vređao je Vojislava Šešelja da je ustaša, da je ološ, da nas treba proterati odavde. Onda je, momak je samo delio knjigu. Uzeo je knjigu, nekoliko koraka se odmaknuo i onda je bacio tu knjigu na naš štand i oborio sve ostale knjige i inventar koje se nalazio na samom pultu i prišao tada infoštandu, ako se ne varam, Narodne stranke Vuka Jeremića, odakle je zajedno sa svojom majkom nastavio da vređa naše aktiviste i tada njegova majka funkcionera Srpske radikalne stranke Dejana Marinkovića. Shodno tome, ja zaista želim da stavimo tačku na to. Snimci postoje, hvala Bogu, pokriven je Kruševac centar kamerama. Mi smo naravno podneli prekršajnu prijavu, to je na sudu, sud će sutra odlučiti, kako god da odluči, nadam se, što se kaže, da bude samo po slovu zakona, ali da to bude upozorenje za sve ostale. Da zaista nema potrebe za bilo kakvom agresijom koliko god da smo mi različiti. Evo, vi večeras imate kravatu, ja nemam, možda sam trebao da imam, ali to ne znači da sam ja trebao sad vama da je fizički da priđem, da je skinem i stavim sebi. Mislim, to je zaista iluzor. Mogu sam lepo pre emisije da vas pitam da mi je pozajmite. Ja to nisam učinio, idemo dalje. I zaista mislim da na takve stvari treba staviti tačku i nikada da se dalje bilo kakve slične situacije dešavaju, jer ipak će biti uskoro i političke nove kampanje pred nama, pa ako ovo radimo u ovom periodu, pa šta će se dešavati onda kada krene i sama politička kampanja. Pozivam zaista na razum i to je najbitnije u ovom trenutku. Kako vaša stranka ocenjuje trenutnu političku situaciju u Srbiji? Najavljuje se pripajanje Šapićevog spasa Srpskoj naprednoj stranci? Pa dobro, znate kako, Vojislav Šešelj još imate gostove na Happy-u, ako se ne varam, u aprilu 2020. godine i proročki je to nagovestio da je Aleksandar Šapić bio zapravo samo projekat Srpske napredne stranke. Na kraju krajeva to je njihova odluka. Verovatno su pronašli neki zajednički interes. Kako god, onda sad oni trebaju da se obrate svojim biračima, da li će da se operu ili ne, ja to ne znam. Ja u svakom slučaju pozivam sve birače tog Patriotskog saveza ili kako se već zvalo, koji smatraju da su prevareni,
patriotski su nastrojeni, da su im vrata Srpske radikalne stranke uvek otvorene. Recite mi, ko su po vašem viđenju relevantni politički faktori u Srbiji sem vladajuće koalicije? Pazite, mi smo to više puta istakli i stojimo pri tom stanovištu. Mi smo prihvatili ovaj dijalog sa predstavnicima vladajućih stranaka, odnosno predsednikom Aleksandrom Vučićem, koji vodi taj dijalog, jer smo tražili da u tome ne učestvuju bilo kakvi politički faktori iz Evropske unije, Saveta Evrope, ne znam čega već ne, iz razloga što smatramo da mi zajednički možemo samostalno da donosimo odluke i da nam ne treba nikakav tutor. Jer Srbija valjda jeste, nije okupirana zemlja, valjda jeste slobodna zemlja koja će donositi samostalno zakone, naravno u skladu sa Ustavom Republike Srbije, i na političkoj sceni su se već postoje samo nekoliko političkih stranka koje su sposobne da na pošten način izađu na izbore. To su Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i Srpska radikalna stranka. One su u mogućnosti, pokazalo se 2020. godine, prošle godine, da sakupe u kratkom roku 10.000 validnih potpisa kako bi se plasirale, takmičile na nekim izborima, odnosno tim republičkim izborima. Sve druge stranke i koalicije koje su išle na prošle izbore, njima su potpise sakupljali Srpska napredna stranka. Mi smo zaista tražili da se već jednom, da li će to krivičnim zakonikom biti regulisano, kako god, kada bi bila borba fer i poštena, da mi koji predstavljamo zaista jedan ozbiljan deo naroda, idemo sa političkim jasnim programom, ne dozvoli se da se razne sudoku partije vlasti pojave preko noći. Pritom, evo, pitajte sad građane Kruševca da pobroji sve te stranke, sem ovih tri ili četiri koje su izašle prošli put na izbore, da pobroje samo nazive tih stranaka. Apsolutno neće znati niko. To su stranke ili pokreti koji se stvore preko noći. S druge strane, imamo gomilu tih nekih malih pokreta koji se pojavljuju pred izbore svaki put, nikada ne pređu ni 0,5 ili 1%, i onda ih nema 4 godine ili 2 godine ako su vanredni parlamentarni izbori i pojave se ponovo. I sada bi vaši gledalci shvatili zašto je to nemoguće ako nemaju podršku ili vlasti ili nekih drugih sponzora sa strane. Zato što se svaki potpis plaća 60 dinara kod notara. Zato što morate da imate infrastrukturu. Zato što je to množica puta 10.000. Znači, vi morate da imate i infrastrukturu u čitavoj Srbiji, morate da imate određena finansijska sredstva, morate da imate aktiviste, morate da imate program. I onda se desi zaista jedna neverovatna situacija posle ovih sada poslednjih izbora, da dobijemo na neki način partijski sistem u kome, na primjer, na izbore izađe Gordana Čomić u koaliciji sa još 8 ili 9 stranaka, u svom spotu pokazuje srednji prst narodu Srbije. Narod Srbije kazni zbog takvog skandaloznog obraćanja njenog u javnosti, dobije nekih celih 0,6-0,7% na izborima, znači sa 8-9 koalicijnih partnera, i onda doživimo da narod izglasa Srpsku naprednu stranku, a da onda Srpska napredna stranka uveze Gordanu Čomić za svog ministra. Isto tu Gordanu Čomić, kada je Aleksandar Vučić bio u Srpskoj radikalnoj stranci, nas radikale, posle 2003. ako se ne vram, da je to, ja mislim da je to bilo 2005. ili 2006. godina, kada je predsedavala Skupštinom, nazivala SS-ovcima. Ako je narod želao Gordanu Čomić, oni bi glasali za njenu listu, je li tako? Narod je glasao za listu Srpske napredne stranke, odnosno Aleksandar Vučić za našu decu, nebitno, i zaista je, ja ne znam da li postoji negde u političkom sistemu ili bilo koje demokratskoj državi, da se onda za ministra postavljaju predstavnici stranaka koje nisu prešle cenzus. Zato i postoji cenzus. Ako ste prešli cenzus, vi dobijate poslanike i ulazite u Skupštinu. U onom momentu kad ste dobili poslanike, vi se kvalifikujete za razgovor ukoliko želite da uđete u vlast ili ostajete opozicija. I to su te neke stvari, zato su jedini relevantni činioci, kad sam rekao Socijalistička partija Srbije, mislim tu naravno na njihovu koaliciju sa gospodinom Palmom i njegove stranke Jedinstvene Srbije, Srpske napredne stranke, i zaista ja ovih od drugih stranaka na političkoj sceni ne vidim ko je uopšte u mogućnosti i da formira političku stranku bez ičije pomoći ili da prikupi potpise. Samo izbori sa takvim izbornim zakonom
gde će izaći relevantne političke stranke, možemo da dobijemo nakon tih izbora pravi rezultat i volju građana. Ovako, imali ste 21 listu, pređe 3-4, a onda Dontovim sistemom svi glasovi odlaze ovoj stranci koja je dobila najviše i faktički njoj je isplativo da finansira neke manje pokrete, jer onda se glasovi razbace levo i desno i na kraju opet dobiju poslanike ni krivi ni dužni. To su stvari koje moraju da se menjaju u izbornom zakonu. Ovaj izborni zakon je nekada bio dobar, ali on počeo da se kruni posle 2003. I malo ljudi zna da je ovaj izborni zakon predložio Vojislav Šešelj, još dok je bila vlada Zorana Đinđića. Ali posle 2003. on je svaka naredna vlast pod pokroviteljstvom Demokratske stranke i njenih surogat stranaka su malo po malo krnjile taj zakon i doveli ga do toga da je ovo zaista sada nebulozno. Znači, možete da radite šta hoćete, nikom ne odgovarate. Najbesmislenije je jedna od istih stvari da imate ćutnju, ali imate sankcije ako kršite ćutnju i tako dalje i tako dalje. I to jesu teme za dijalog između vlasti i opozicije i samo ko se ozbiljno pripremi može da diskutuje u tom dijalogu. I zato smo mi Srpske radikalne stranke prihvatili da učestvujemo u tom dijalogu i našu stranku predstavljaju predsednik izvršnog odbora Đurađ Jakšić i zamenik predsednika stranke Aleksandar Šešelj. Najavljeno je i usvajanje zakona o istopolnim zajednicama. Predsednik je već rekao da taj zakon neće potpisati jer nije u skladu sa Ustavom. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Evo, ja sam doneo naše specijalno izdanje Novina Velike Srbije koji smo štampali u tiražu nešto preko 100, ako se naravno 100 ili tiraže 50.000, da, primeraka. Mislim da je doštampano još u 50. Već smo sakupili preko 30.000 potpisa građana Srbije, potpisalo je za ovu peticiju, iz razloga što objasnili smo i u samom tekstu da je ovaj zakon koji je pripremilo ministarstvo Gordane Čomić protivustavno. Evo, ajde da objasnimo politički narodu. Prvo, da je taj zakon toliko dobar za našu državu i da je potreba našim građanima, u prethodnoj kampanji bi se sve političke stranke borile da kažu: ukoliko mi pobedimo na izborima, koliko dobijemo vaše poverenje, mi ćemo prvo doneti zakon o gej brakovima. Zašto to nisu uradili? Ne, nego je bila potrebna da se kao kukaviče jaje ubaci Gordana Čomić, da ona dobije od Evropske unije ili od nekih Evropljana šta to sve treba da nam se nametne, kad kažu mišljenje Saveta Evrope. Pa šta? Ono nije obavezujuće. Gde to piše da je mišljenje Saveta Evrope obavezujuće? Pa oni mogu da kažu da trebamo da svo drveće posečemo i da napravimo industrijsku zonu. Pa ćemo to da uradimo? Pa naravno da nećemo. To su besmislice. Ovim zakonom mi nismo protiv populacije, LGBT populacije. Mi nismo protiv da reše svoje administrativne probleme. Mi smo još za vreme predsjedničkih izbora, dr. Vojislav Šešlj izneo rešenje tog problema, da se ode kod notara, napravi ugovor o doživotnom održavanju, da imaju mogućnost da se posećuju, ako su bolesni, ako bilo šta, je to rešenje. Problem ovog zakona, što se zove zakon o istopolnim zajednicama, a zapravo u samoj suštini tog zakona je zakon o gej brakovima, gde su se preuzeli svi članovi porodičnog zakona. Zašto je to nemoguće? Zato što je Ustavom i zakonom, porodičnim zakonom, uređeno da je porodica muža, žene i deteta. Oni biološki ne mogu da imaju dete. Što znači da se na taj način provlači mogućnost usvajanja deteta koji propisuje član 36. I sve druge stvari, članovi koji su, nemaju nikakve veze sa regulativom rešavanja administrativnih problema te populacije, već naprotiv idu ka onome što apsolutno je protivustavno i nije tradicionalno. S druge strane, vrši se apsolutna diskriminacija heteroseksualaca, ili to jest onih koji poštuju porodični zakon. Ovim zakonom, verovali ne, ne daj Bože, kada jedan od roditelja premine, našim zakonom zna se 50% ostaje supružniku, 50% deci, ide se na sud i to se deli. Ovim zakonom, kaže, ostaje partner imovina. Čekajte, da li je taj partner imao porodicu, rodbinu? Kako je moguće to urediti na taj način? Znači, postoji zaista puno stvari koji apsolutno ne ide na ruku rešavanja te takozvane LGBT populacije. S druge strane, pojavljuju se u medijima njihovi predstavnici koji su nekakvim nevladinim organizacijama, koji za to dobijaju ozbiljan novac od USAID-a i raznoraznih finansijera
iz zapadnih zemalja. I zašto je sve to tako? Zato što je još 2014. za vreme Baracka Obame u Americi doneta odluka da se svim zemljama trećeg sveta, gde po njihovom mišljenju pripadamo i mi, nametne kultura života LGBT. I vidite, to sve polako stiže. Sećate se, mi smo govorili, kada su tražili ovu parada ponosa, tražili su jedan dan, pa sedam dana. Mi smo rekli, ako ih pustimo sada jedan dan, tražit će sedam. Ako budu tražili sedam, tražit će zakon o gej brakovima. Ako pustimo zakon o gej brakovima, onda će se tražit će da se žene sa pačićima, mačićima, kučićima, isto kao što se radi o toj sumanutoj zapadnom svetu. To nama nije potrebno. Mi nismo izlazili na ulice da ih bijemo, da ih maltretiramo, ali isto tako smatramo da je potpuno suludo da neko blokira čitavu Srbiju za par stotina nekih ljudi koji promovišu nešto što nije u skladu ni sa zakonom, ni sa ustavom, ni sa tradicionalnim normama, ni sa porodičnim normama u Srbiji. Vlada Republike Srbije se hvali da poboljšava populacionu politiku kroz određene stvari za treće dete, četvrto dete, da stimulans dobije određena novčana sredstva, a iz Evropske unije donosimo zakon sada o depopulaciji. Šta su gej brakovi nego depopulacija? Čiju će oni decu da usvajaju? Nego porodica koje mogu da kažem, figurativno naprave decu. Sa Evropskom unijom, mi smo srpski radikali, smo protiv Srbije ulasku u Evropsku uniju. Ali dajte zakone koji su dobri. Evo ja ću dati jedan primer. Zašto vlada Republike Srbije ne donese jedan od zakona, primer o porezu na imovinu? U najvećim zemljama Evropske unije porez na imovinu se ne plaća kao kod nas po našem zakonu gde vam je lokalitet imovine. U našem zakonu samo se to, gde vam se nalazi imovina, odrede vam stopu poreza i to plaćate. To je opet diskriminacijena politika. Zašto? Zato što šta je u slučaju ako je jedan supružnik nezaposlen? U svim normalnim zakonodavstvima dobije se popust za to. Šta je ukoliko ima jedno dete? Odlično, to je populacijna politika. Dobit će još određen popust. Drugo, treće, peto. Znači, ajmo da preuzmemo ono što je zdravo, što je primenjivo, što je dobro. Nemojmo uvek da preuzimamo ono što je nakaradno proput ovih gej brakova i izvršitelja. To je ono što nervira narod Republike Srbije i to što nije dobro. Srbija već dugo odoleva planu da Kosovo i Metohija bude odvojeno od Srbije. Kakav rasplet vi vidite po tom pitanju? Pa znate šta, nije lako. Te 2012. kada se menjala vlast u Republici Srbiji, mi smo već i tada imali problem da su potpisani mnogi sporazumi koji su bili na uštrb Srbije. I onog ludačkog poziva da se ide u Haškom tribunalu, da oni odlučuju da li je nezavisno Kosovo priznato međunarodnom pravom ili ne, pa smo i tu izgubili spor, znači po da kažem dosmanlijama, pa prvim briselskim sporazumom. Drugo što je 2012. pre ovih izbora, Srbija sama faktički, tada je bila predsednik Skupštine Slavica Đukić-Dejanović, tad su bili koalicija SPS, Demokratska stranka i G17, Mlađana Dinkića. I te 2012. prvi put se desilo da nisu raspisani lokalni izbori na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije. I faktički je država sama priznala da država ne postoji više Srbija na toj teritoriji. Onda je usledio po nama još jedan pogrešan drugi set briselskih sporazuma za vreme Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije koje je potpisao Ivica Dačić. Ali sad je to što imamo. To je za nešto što možemo da se uhvatimo. Vreme ne možemo da vratimo. Iako smo tada govorili mi srpski radikali, ne radite to jer oni neće ispuniti ni taj jedan jedini ustav. Vidite koliko je godina prošlo, oni i zajednicu srpskih opština ni to nisu ispunili. A mi smo, nažalost, ispunili sve. Dali im katastarske knjige, dali im EPS, dali smo im sve. E sada, šta je rešenje? Sada ne kukamo više i da ne govorimo samo Vučić izdajnik, ovo je izdajnik, ono je izdajnik, nama podele u ovom trenutku nisu potrebne. Nama je potreban konsenzus sada na političkoj sceni po pitanju nacionalne politike. Šta je rešenje? Rešenje je da se ponudi maksimalna autonomija za Šiptare na teritoriji Kosova i Metohije. U kom smislu? Dajemo vam, možete slobodno da imate svoju skupštinu.
Možete samo da imate svoju kulturno-umetnička društva. Možete da imate svoju sportske manifestacije. Hoćete i reprezentaciju. Nema problema. Svoj jezik. Svoju valutu. Naplaćivanje poreza, ako želite. Šta god. Naravno i preuzimanje. Ima tamo duga koji je ostao kada se to naplaćuje, da ne plaća sve Srbija. A šta je ono što ne sme da se mora da ostane? Da granicu prema susednim zemljama čuva vojska i policija Republike Srbije, jer se tako brani suverenitet i integritet jedne države. Na kraju krajeva, po rezoluciji 1244, mi imamo pravo povratka na do 1000 vojnika, snaga, vojske i policije. Da u ovim enklavama, ja mislim da je to nekih 12 ili 13 opština, po ovom sistemu zajednice srpskih opština, mislim da nije ubačen samo Goraždevac, znači i to bi se ubacilo, da te opštine spojimo i da one budu, da žive i da budu prisutne po zakonima centralne, odnosno centralne vlasti, odnosno Republike Srbije. Na taj način, izvolite vi, slobodno sve ovo radite, evo vam, možete da vodite svoj život kako hoćete, uređujte ga, privređujte, a da u ovim opštinama mi onda imamo sigurnost da ih naša policija čuva, da bude naša opština, naše sudstvo, jer je ovako neizdrživ. Ovaj sistem je neizdrživ za sve. I na taj način se uklanjaju ove administrativne linije koje sve više liče na carinu. I to je nešto zbog čega, od čega ne smemo da se odreknemo. To je maksimum koji smemo i naravno nema stolice u Ujedinjenim nacijama. Na kraju krajeva, prvo, ne postoji Srbin, nadam se, koji bi stavio na kraju paraf za nezavisno Kosovo, ali i pokazalo se Ujedinjenim nacijama da imamo jake saveznike poput Rusije i Kine, koji svaki put kada su pokušali nešto nam nametnu, one su pokazale da su prave prijateljske zemlje i uložile veto. U saradnji sa Moskvom i Pekingom mi moramo da predložimo ovu platformu i ukoliko šiptarski Albanci, kosovski Albanci, šiptari, kako god, traže, može samo uz posredovanje Amerike, mi tražimo, ok, u redu, onda mi tražimo i prisustvo Moskve i Pekinga. Zašto? Ne mogu oni da traže nešto, niti su članice Ujedinjenih nacija, niti ih je, većinskih ne priznaju. I drugo, ako su oni nezavisni, a što traže priznanje od nas? Jeste nezavisni? Pa evo, radite što hoćete. Tako da, Srbija je itekako prisutna na teritoriji Kosova i Metohije, Srbija je vojno ojačala, Srbija je spremna da odbrani svaki deo svoje teritorije. Nadam se i ne želim, ni zbog svoje sutra dece, ni budućih pokolenja, krvave sukobe, ali zato moramo da na ovaj način odbranimo naš teritorijalni integritet i suverenitet uz podršku naših saveznika. Neizbježna tema i koronavirus. Kako vi ocenjujete pristup naše države u rešavanju ovog problema? Pa tu se već pokazalo, da sad ne ponavljamo svi kao papagaji, da je zaista smo, pokazalo smo bili lideri i da smo u pravom trenutku imali dovoljan broj vakcina. Da se vakcinišemo, nažalost, narod je izgubio veru u institucije i mi srpski radikali smo od prvog dana predlagali da se Torlak vrati u sistemu Republike Srbije i da Torlak ponovo poče da proizvodi vakcine, jer dok je Torlak proizvodio vakcine, naši ljudi su verili tom institucijama i verili Torlaku i više nije dolazilo do jakog lobija ovih antivakcinaša. I meni je drago što je vladajuća Srpska napredna stranka prihvatila predlog Srpske radikalne stranke i evo, kao što vidimo, spremamo se da reformišemo ceo taj institut, da ga osavremenimo, modernizujemo i po informacijama koje imamo za nekih 6 meseci do godinu dana počet ćemo sa proizvodnjom samih vakcina. Naravno, pomoć privredi je bila dobrodošla, to nisu mala sredstva, ali smo imali jednu zamerku još 30. septembra. Prvo smo još u Skupštini govorili između posle prve pobede nad koronom, da što se tiče privrede, napravljena je samo jedna greška. Mi smo ih dodatno zadužili kreditima umjesto da im otpišemo dugovanja. Jer sad pričamo o svim ugostiteljima. Najviše su stradali ugostitelji, pogotovo zatvorenog tipa. Znate zašto je to problem? Ljudi zaborave, ali na primjer, kad vi zatvorenog tipa restoran, on ne živi od soba samo koji izdaje. On živi od restorana zbog svadbi, rođendana, veselja. To povlači, kada uzmete veselje od 100 ljudi, povlači da ono da uzimaju frizera, da uzimaju fotografa, da kupuju košulje, da vlasnik mora da kupi prase, jagnje. Tako se puni budžet.
Srbija je tu, odnosno vlast i Ministarstvo finansija napravilo veliku grešku prema tim ljudima i moralo je da kaže, dok god traje pandemija, dok su oni potpuno zatvoreni, moraju da im se otpišu sva dugovanja, porezi, potraživanja i sve ostalo, kako bi zadržali radnike, kako ih ne bi otpuštali. Oni su doživjeli kataklizmu, da su potpisali ugovor sa državom, da ne otpuštaju radnike, podigli kredite, a onda je došao drugi, treći korona talas, oni su i dalje bili zatvoreni, nisu mogli da rade, a stizali su im i porez na imovinu, i porez, i računi za struju, i komunalne usluge, i sve ostalo. Taj moment je morao biti drugačiji i nije kasno da se ispravi. Jednostavno, apoteke su prihodovala 400% više, Bože moj prosti, zbog cijele situacije. Znači, ne možemo se isto postaviti prema onima koji su gubitaši i oni koji su bili, nažalost, bila im je, što se kaže, nekom je rat majka, nekom maćeha, njima, nažalost, u ovoj situaciji to je bila majka i oni su mnogo više zaradili. Ali generalno, pokazalo se da smo i na tom polju bili dosta uspešni. I za kraj ovog razgovora, ukratko, najavljeni su izbori za nekoliko meseci. Vi na prethodnim izborima niste ušli u Republički parlament. Ko će biti vaš kandidat za predsednika i kako nameravate da dobijete veće poverenje birača, naravno u odnosu na prošlogodišnje izbore? Prvo, mi verujemo da će biti razdvojni izbori, da će vanredni parlamentarni ići najkasnije u decembru, a da će predsednički ići u redovnom terminu sa beogradskim u martu, aprilu sledeće godine. I mi smo, malo pre sam izneo razlog, jedan od razloga što nismo napravili rezultat koji smo očekivali jeste to što je stvoreno 14-15 fantomskih lista koje su odvlačili glasove. Očekujemo da će ovaj dijalog sa vlašću biti uspešan, da će izborni zakon konačno dobiti okvir kakav zaslužuje, a nama je vrlo, ostaje ovaj rad koji smo i pokrenuli, a to je da idemo cipelama od vrata do vrata, da razgovaramo sa ljudima, da ponudimo naše rešenje, da čujemo šta je to što još fali u urbanim delovima, u seoskim, ruralnim delovima, ko je to tačno pomoć. Daću samo jedan prost primer. Drago mi je da nas je ministar Nedimović poslušao. Bio je problem ove godine, pratili ste krompira, na primer, proizvođača. Srbiji je potrebno 500.000 tona na godišnji nivou. To je kada radi privreda, kad se troši. Ove godine, pošto nisu radili restorani, nije bilo ničega, naravno, ta prodaja je drastično pala. A mi smo proizvali 530.000 tona krompira ove godine. Pritom smo dopustili uvoz zbog onog čuvenog SSP-a, zbog puta ka Evropskoj uniji, i zatrpali su nas krompirom iz čitave Evrope. I onda su naši proizvođači ostali bez tržišta. Bez tržišta u Srbiji. A da tragedija bude još veća, dobar deo njih je dobio subvenciju od države. Znači, subvencija vam kaže, država vam kaže, aj vi ovo proizvodite, dam vam subvenciju, a onda kaže, ne mogu da vam omogućim tržište. I oni su zaista bili u jednom bezazlaznoj situaciji. Mi smo u razgovoru sa njima, obišao sam, ja kao potpredsednik stranke sa još troje svojih kolega, obišao sam te proizvođače u Ivanjici, Prijepolju, Priboju, Gornjem Milanovcu. I nakon vapaja našeg i medijskoj da objasnimo da je tim ljudima zaista šta će da radi, bacit će, propašće, neće imati novac sledeće godine da ponovo proizvode, ministarstvo je imalo sluha i, da kažem, dobar deo je ipak izvršen otkup po ceni od 13 dinara, nije bila velika cena, ali opet kažem, spasili smo ih da potpuno ne potonu. To je naš posao, to je posao opozicije, to je posao da odemo da pokažemo da smo mi spremni da rešavamo njihove probleme. I zbog toga očekujem da će poverenje građana sledećim izborima Srpskoj radikalnoj stranci biti drastično veće i da ćemo se naredni put videti u boljem raspoloženju. Ja vam se najlepše zahvaljujem na razgovoru i želim vam puno uspeha. Ja vama na pozivu i još jednom pozdravljam sve gledaoce kraj malih ekrana. Poštovani gledalci, gost televizije Kruševac bio je Miljan Damjanović, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program televizije Kruševac.